U gradskoj kući Užicu organizovan je tradicionalno na kraju tekuće poslovne godine prijem za privrednike koji posluju na teritoriji grada. Pored predstavnika privrede iz javnog i privatnog sektora, prijemu su prisustvovali predstavnici školstva, zdravstva, sudstva, privredne komore i drugih institucija i organizacija grada Užica. U ime gradskog rukovodstva užičkim privrednicima obratila se gradonačelnica Jelena Raković-Radivojević. Kraj godine je povod da se okupimo u ovoj našoj zajedničkoj kući i podsjetimo se na kratko šta smo radili i uradili u protekloj godini. Sumiraju se rezultati u 2022. godini i prave se planovi za narednu na osnovu realizovanih projekata i budžeta i procene privrednih kretanja sa ciljem da se poslovanje podigne na viši nivo. U poslovnom ambijentu koji je u poslednje dve godine bio opterećen COVID-19, odnosno pandemijom, ali i aktuelnim dešavanjima koji su prouzrokovala veliku energetsku krizu i ogromne potrese na ekonomskom planu, verujem da mnogima od vas naravno nije bilo lako da održite i unapredite svoje poslovanje. Svako ko je u tome uspeo, a posebno oni koji su uspeli da povećaju obim proizvodnje, zaslužuju poštovanje. Svesni smo da će i naredna godina biti prepuna izazova, ali verujemo da će vaše iskustvo i znanje omogućiti da bez obzira na okolnosti sačuvate i osnažite svoje poslovne pozicije. Želim da znate da su vrata ove kuće za vas uvek otvorena i da ćemo se truditi da budemo spona realnog sektora sa resornim ministarstvima uvek kada procenite da za tim ima potrebe. Potrebni su nam konstruktivni razgovori kako bismo zajedno sagledali realne mogućnosti da bi vam obezbedili vetar u leđa, jer smo to možda i obezbedili zajedno sa vama, a to je da obezbedimo bolji i sigurniji život ljudima na ovim prostorima i stvorimo preduslove da mladi, školovani i stručni ljudi ovde prepoznaju svoju budućnost. Još jednom vas sve pozdravljam i u ime svojih saradnika i u svoje lično ime želim vam dobro zdravlje, sreću i uspeh na svim poljima u novoj 2023. godini. Uspeh znači raditi najbolje sa onim što imamo. Srećna vam nova 2023. godina.